Kragujevčankana Miletić, mama šestogodišnje devojčice, obolele od najzloćudnijeg tumora mozga, zahvaljujući donacijama građana, institucija i dijaspore, prošle godine otišla je na lečenje u Tokio. Međutim, da bi nastavila lečenje, potrebno je da se skupi novac za njenu terapiju u Japanu. Ta terapija je jedina koja može da joj spasi život. Više o ovoj priči čućemo od Bojane Delibašić. Bojana, izvoli. Još na početku Anine borbe lekari su i rekli da postoji lek za ovu vrstu tumora, ali da mora da se leči na klinici u Japanu. Zahvaljujući dobrim ljudima, skupilo se 400.000 evra i Ana je otišla u Japan, primila 6 doza, međutim potrebno je još. Zato je danas sa nama Đorđe Bojović, Anin brat koji je sve vreme u sestru. Đorđe, recite mi kako je Ana i kako je proteklo to lečenje u Japanu, ona je sada ovde, je li tako? Dobro jutro, dobar dan. Jeste, Ana se pre 2-3 sedmice vratila iz Japana, gde je i otišla, zahvaljujući čitavoj Srbiji. Primila je 6 doza Delitak terapije. Plan je bio da lečenje nastavi i dalje. Međutim, u međuvremenu situacija se iskomplikovala. Ana je trenutno u pogoršanju. U urgentnom centru kliničkog centra Kragujevac je sada, gde celokupno osoblje urgentnog centra zaista čini sve što može da je pomogne, da je izvuči iz ove situacije i da Ana može da nastavi svoje lečenje. Da li vam je potrebno još koliko novca da bi Ana nastavila da se leči? Koliko još tih terapija bi morala da primi? Znate kako, ja kažem, ono što je sada najvažnije je da Ana u trenutnoj situaciji pobedi u bitci za život, da se izvuči iz trenutnog pogoršanja, da bismo uopšte mogli da nastavimo dalje lečenje. Ali svakako bi mogli da pozovemo građane da je to makar pošalju po jednu poruku, je li tako, na 13-21, na 30-30? Jeste. Dokle god njeno srce kuca, mi moramo da se borimo i evo ja poručujem kao brat moje sestri, Ana, bori se da probamo i ovu bitku za život da dobijemo. Đorđe, hvala vam puno, nadamo se da će sve da bude u redu, a ja bih još da samo kažem da smo u toku prošle godine za Anino lečenje prikupili 400.000 evra, možemo o to mi i sad. Znači 13.21 na 30.30. Studio. Bojana, hvala ti. Evo, apelujemo i mi odavde da se pošalje poruka 13.21 na 30.30 za lečenje Kragujevčanke Ane, mame šestogodišnje devojčice.